Ja pričam i snimam. Ja sam prevazišao tehniku. Da ima se čekaj, ti misliš da ja znam da treba stisnuti? Jebote, pitaj Bisi. Ma to veliko gore jebote samo... Ovo veliko? Pa da. Hoćeš da vodiš s kranom ili bez? Ma može s kranom jedino. Nemoj da me vataš. Pa da, Uvaćeni ste. jesmo. Ali pritisni i drži. To. Uvaće da im ukine pare. Pogledaj što si digo ruku jebo. Pa, okej bre, jebeš ruku. Digo ti ruku ko na konvenciji Pa dobro. 34. godine u Birkenu jebo. Da. Znači od socijalističke partije. Samo je tako Hitler. Ostali su... Pa dobro, šta fali? Evo, oduševio sam s onim slikama velikim onim. Jesi vidio? Vidio? Odlično se. Znaš ti kad je Muju bolela? To je sa Irine, I ode kod Hećima. Anine svadbe pa sa Na sajke. masažu, a? Dođi sutra i evo ti flašnica, donesi mokraću da analizu. Da uvati deo preduzeća. Kući, Bavi nam sreće. da jela. Da je. Ode on ispiša se, on kaže Fato, ajde i ti malo. Uvati kuće i njega. Vidi mačku i mačka. Uvati sin, uvati čerku. I krene ujutru kod Heći, vide Hasa. Kaže, vola Haso, dopuni malo. Dopuni Hasa i ode kod Hećima. I Heći muže flašicu. Kaže, vola Mujo, čerka ti u drugom stanju. Sin, vola, ima picač. Kaže, mačka, vola, i ona ima neku upalu. Kaže, on je propao skoro. Kaže, Flata, ima triper dobila od Hase. A ti, kaže, kad ga drkaš u dalje. I nešto sam kad treba, ono, original da se mjesto rođenja, znaš da koji bili nema. Nije u pičku. Lijepo bala. Ej, živi sa Dejanom.